Bože moj dragi gumine, dobrodošli mi svi u još jedan video. Danas za vas imam, kupujem ili ne, novu epizodicu, a Halloweena je epizoda 15. Dobrodošli, jako uživam, premorena sam od majstora, od svega i od ovog konstantnog editora, snimanja i svega, ali toliko uživam. Ja sam danas, u stvari juče sam gledala, pošto ja jako koristim moj Google-ov kalendar i tu upisujem sve živo, bukvalno. Znači ja sam, ljudi moji, gledala juče, imamo još samo dve nedelje do kraja, a ja imam još 400.000 ideja za videe. Znači bukvalno. Tako da definitivno ću biti aktivna i u novembru, zato što želim to sve da izađe iz mene, razumeš, jednostavno... Ne znam, nekako bazujem totalno, ali ne mogu da vam objasnim koliko sam umorna. Znači, evo, sad smo isprtili majstore, bili su danas, izlivali su gornju ploču na predsoblju i ono, ne znam, uopšte ne znam da vam objasnim level, ono, umora. Bukvalno, od 6 ujutru su ovde majstori, znači, ali ne znam, nemam pojma, stvari se dešavaju u životu, stvari se pomeraju, koliko god da je teško, turbo je blessing. I iskreno, teško mi je i da odlučim tako kao, ok, koji ću video sutra da postavim, o čemu ćemo pričamo, šta ćemo da radimo, zato što imam toliko ideja. A recimo ovaj serijal kao kupujem ili ne je totalno ono time sensitive, jer nagomilava se stalno puno toga i onda prosto volim da to radim ono redovno. A opet ono kao, neću da se ponavljam, a opet interesantne su teme, a opet izašla je nova paleta od Nataše Denune i hoću da pričamo, oh my god, oh my god. Tako da, nemam pojma, da kao, ok, ajde, danas ću to poslati, sutra ćemo onda ovo nešto juicy, sočno da pričamo, ili ne znam šta da se šminkamo, ili nemam pojma, znači, ono... Uglavnom, mine, pre nego što krenemo, samo da vam kažem da imam naravno na okicama tatine glitere, imam hudinu paletu, imam Lisin, ovaj divni red ribbon, ili kako se već zove, lipstick, hourglass na sebi, pudere neke, jo, a favorite, to jedva čekam. Bukvalno favorite, ako gledam i odbrojavam na sat, dan kada će dođe da vam ispričam sve favorite i sve svoje utiske, to sam jako žedna toga, turbo giga mega, jako. U kosi imam Profusion Full Moon glitere, znači, nastavlja se taj hiper novogodišnji, jesenji, ma preko cijele godine, razumeš, trend u mom svetu. Tako da, to mi je to. E da, konačno sam obukla ovaj duks. Se sećate da sam vam u vlogu rekla da sam našla ovaj duks u kutiji, u jednoj od ovih kutija. Bukvalno nikad ga nisam kupila, potpuno nov. Nikad ga nisam nosila. Ja vam kažem da sam premorila. Predivan je onako skroz oversize, imam moju samotar ispod koja obožam, totalno je onako oversize i cozy, ali toliko je pamučan onako, a znaš onaj pamuk, onaj onako heavy pamuk, težak onako da se ušuškaš turbo, ispod je skroz onako kao neki, mislim nije ni frotir, ali skoro kao, obožavam ovaj duks. I tako sam, pošto sam tako premorena i sva ono nešto, razumeš, rekao šta da obučem danas za video i setim se ovog duksića, rekao sad ću da se ušuškam u njega. Tako da to je tog mine, a lak na noktima je iz Project Polish China Glaze, naravno zaboravila sam kako se zove, ali mislim nema svrhe ni da vam pričam, pošto China Glaze više nema da se kupi kod nas, jedino neko od vas lucky girls koji živite van Srbije, imate u svojoj blizini neku drugeriju sa China Glaze lakovima, totalno vam zavidim. Uglavnom, mine, ajde da krenemo, nemam više ništa da kažem, let's go. Znači ovako, ajde prvo, u stvari ne moram spomerim, vina. Ovako, prije svega nisam imala pojma da je ova paleta izašla. Prvo je Kyle rekao u live-u, onda mi je rekla Nina, onda sam otišla da pogledam na Natašin Instagram i vidim samo onaj kao video, teaser, samo s polja, ta ljubičasto, to predivnoće. A kad sam vidjela, onesvestila sam se, znači pakovanje. Gledaj, čekaj, gdje mi je sad? Evo je ovdje. Evo mikrofon će sada bilo jasno. Pogledaj sad to pakovanje i pogledaj ovo pakovanje. Znači, ovo, ne znam, ne mogu uopšte da komentarišem. Ovo je fantastično. Ovo je možda neki sad novi stil ili ne znam šta. Ovo je počelo sa onom gold paletom. Meni se ovo pakovanje jako, jako, jako sviđa.
Boja je predivna, taj neki duohrom holo benzin efekat je predivan. Vi znate koliko sam se ja ložila kao kreten kad je ova paleta izašla Fenty s ovim jadnim ono benzinom naspram ovog sada kako izgleda 3D brutalno. Tako da možete zamislite koliko se meni to sviđa. To pod broj 1, to pod broj 1. Pod broj 2. Ja bože moj. Znači ovako, gledaj, čekaj, stani. Kad pogledam sad ove nijanse unutra, donji red, imamo ove hudine nijanse. Huda, što se mene tiče, huda je trademarkovala sve te movi, ljubičaste, jorgovane, lavande, movi, tonove, to što se mene tiče, to je meni huda. Ja to kad vidim, to je meni huda. Jednostavno ona mi je u memoriju, toliko ima tih u svojim paletama da je to nekako ona. Te nijanse su mi okej i volim ih, ali ih imam u hudinim paletama, razumeš? Imam ih generalno, nije mi sad to nešto. Sljedeći red imamo ovu crvenu, imamo ovu kao neka nežno pići, naranđasta, nemam pojma. I imamo ovu tamno brown. Nekako taj spoj, ono, nisam nešto, razumeš? I gornji red imam ovu tamno ljubičastu. Sve te tamno ljubičaste koje sam ja ikad probala u svom životu su vrlo crne. Znači veoma su onako, ti jedva da možeš da vidiš, to kao i one onako tamno zelene, ultra tamno zelene. Znači to je skoro na crno, znači bukvalno ti jedva da možeš da vidiš tu neku razliku. Znači sve te mat su mi nekako, ili ih već imam, ili mi nije neki spoj boja, nije mi neki color story ili ne znam šta. Mislim, pazi, sad ovo je žešće proseravanje, razumeš, znači ovo je sad ono, kapiraš, ok, razumemo se, ali hoću da kažem. Međutim, mine moje, ovi glitteri, ovi sedefi, ovi foiled duochrome magical ludilo boga koje ja vidim sad na ovom monitoru, ovo je ova čarolija. Prije svega, donji red, pazi, imamo ovaj duohromac koji ide iz neke kao pinkaste na neku naranđastu. Znači, ono, pazi, Nataša je provalila da se masa loži sada na duohromce, da je to sad ono što je in, provalila je indie brendove, provalila je šta šljaka i šta prodaje, provalila je da su toperi sada život. Toperi su sada sve. I za nas koji volimo se šminkamo kao ono iz Tadžikistana, razumeš, 2016. I za ove nove devojke sada koje su u trendu sa tim no makeup, cool girl i šta ja znam, koje vole samo taj toper i maskaru i ćao. Znači, Nataša je provalila je. I to mi je jako žao što... Znaš zašto mi je najviše žao što Jeffree Star Cosmetics ne pravi ovakve stvari? Zato što, evo, bukvalno, evo, iskreno kažem, znači, rekao sam da neće ovaj video biti dugačak, ali nema šanse da ja začepim, razumeš? Malo pre se šminkam, gdje sam ga stavila sad, bože, evo ga. Malo pre se šminkam i uzela sam Natašinu paletu, i pošto sam i nju isto stavljala, i kao, ok, radit ću inner corner sa ovom ovdje, a vi znate da je inner corner veoma bitan step u mom šminkanju, jel tako? Znači, ja uzem ovo i sad kao stavljam. I znači, shvatam da jednostavno to nije to. I uzimam ovdje ispod, razumeš, i povlačim još i kao, nije to taj punch, razumeš. Onda sam uzela ovu... U ludilu, u noćnoj mori, ja poželjela opet da se udam. Odakle sad kad Leuša, iskočila mi je, what? Oh my god, znači moja energija je turbo trenutno. Onda sam uzela ovaj esensov, razumeš, ja sam dotovala ovako po jedan ovdje ovu pinklicu, razumeš, u inner corner da se to kao prosjaji. Ili i dalje ovdje mi nije dole, ne, znaš, ono, fali mi, razumeš. Ja uzmem ovaj i stavim ovaj Mani Hani i nekako, ne vidi se sad to na kameri koliko je to močvarno ovdje dole i zeleno, ali uživo se vidi. I pomislim, bože, znači... Koliko mi je nekako nezamenjiv taj njegov proizvod. Koliko je nešto što ja koristim konstantno. Evo, ovaj sam pogled koliko sam ga, ovaj hipotermije, dotakla sam pan na glupom highlighteru. Znači što mogu, znaš koliko imam highlightera. I ono kontam, znaš, ta njegova mašta, taj njegov, kako kažem, boje koje bi on koristio, ludačke neke, ono koje niko nikad, on je jedan od prvih.
prvih koji je imao tipa zeleni highlighter, ali onaj baš zeleni, oni njegovi matori, oni pink onako highlighter, jer se sećate, oni on brašnjavi. I tako nekako mi je žao što ne radi te, zato što mislim da ta njegova mašta, njegova kreativnost mi nedostaje jako. Nataša je super, ona je sad provala, ali Nataša ti je više business woman, više je ovaj neki klasični mod šminke, fashion model, high couture, ona ti je taj neki fazon. A Jeffree Star Cosmetics je više ono što ja volim, znači ono alien, ludilo, mašta, eksplozija boja, ono indija, psihodelija, znači totalni kič, totalni ono drag queen, totalni, ne, znaš ono, zato mi je žao. I zašto sam ja počela ovo sad da pričam? Uglavnom, ti njeni foiled ludila, ja ovo moram probati, ali znači ne mogu da verujem jer sam tačno isplanirala šta hoću da kupim ovaj mjesec kad mi stigne plata i znači tačno sam ono i sad vidim ovu paletu i šta, razumeš, šta ja sad da uradim, ajde sad mi reci, Roxa, šta to znači, tako se zove paleta. Uglavnom $69 košta, limited edition. Uskoro će da bude na njenom web sajtu, ja sam danas išla, nema još uvek, oh my god, kako je lepo, znači nemam reći. A ova u sredini, hoćemo pričamo o njoj, ova u sredini što ima ovaj kao hudin melirani pečat, razumeš, moment, ne znam, znači, bože, a pogledaj kar majke ti tek sad vidi u monitor, ja ovako stojim i pričam tamo, a slike će ovdje da budu, fantastična vina, fantazija. Osjećaj za orijentaciju mi je neprocenjiv. A to je zato što, rekla sam prošli put, kad se okrenem ovdje je zid, razumeš, onda meni nije prirodno ovdje da se okrećem. I tako nikad se tu ne okrenem, a u stvari treba. Majko, a haosa ispred mene. Znači, dva advent kalendara su otvorena ovdje, razumeš, bez spremanja. Plus nekoliko šminkanja, bez spremanja. Ok, idemo dalje, Gmine. Fleur je izbacio novi fragrance, Soft Spot. Prošli put smo pričali, šta su prošli put, u prošloj emisiji, šta smo pričali, šta su izbacili, nešto su izbacili, neki dezodorans, ja mislim da je bio, ili roll-on, ili tako nešto. Uglavnom, kaže jasmin, amber, sandalwood, musk, mandarin, bergamont. Šta ja znam, čujem stalno neke dobre komentare za ovaj brand, ali ovaj, nekako, šta ja znam, radije bih, moja ljubav više ide ka Kajaliju nego da sad testiram ovaj Fleur, ali rado bih ga ono da mi neko pokloni, ne bi se bunila. Znači, ali ipak, želim da kupim mali set, to sam vidjela da ima ovaj Kajali, gdje imaš da biraš parfum, kao ovo što sam uzela, ovaj limited edition letnji što je bio. E pa tako imaju sad za još neke njihove što su onako već kao standardni u setupu nje, u ponudi. E to bih voljela da probam jako. Tako da mi je nekako, moj um je već predodređen za to. I ove, tako da mi ovo nije nešto specijalno sad interesantno. Nano Mechanical Blade Thin Eyebrow Pencil od NYX-a. Nano. Ovako, prvo ono što što površinski mogu jeste da je ovo pakovanje brutalno. Znači, meni se ovo pakovanje jako sviđa, meni se to jako svidjelo u ovoj prošloj ovci koja se zarezuje, znači ova nije, ovo je ono što je odvrćeš. I jako su mi bili lijepi ti pink poklopci, to sam rekla, zato sam i kupila i ispalo je da je olovka brutalna, predivna. Mislim da sam vam short snimila sa njom ili na TikToku, nemam pojma, Reels, šta su već ti kratki videi i stvarno je superiška. Ovo ne znam kakvo je, kontam da je brutalno, pošto ima ovaj zasečeno to ovaj srce i onako kontam da su baš precizni ti strokovi. Volila bih ovo da probam, jako mi se sviđa, kaže 16 sati. Ova sad što imam na sebi je Benefit olovka, trenutno koju sam danas stavila i ovaj, mogu vam reći da se brzo skida. Ovo mi se nekako sviđa što piše 16 hour wear, ne znam, znači, ali predobro izgledaju ti poklopci, jako, jako dobro. Baš mi se sviđa design turbo. Još što mi je loš, internet ode dole, majko, Isuse, Kriste. Smashbox Cosmetics izbacuje limited edition holidays kolekciju, kaže FX
lipsticks. Make sure to entering holidays with a statement. Nešto mogu vam reći da ovo nije loša ideja. Ovako, prvo, Smashbox je totalno failovo kao brand. Znači, to uopšte više nije trendy brand. Odavno, odavno. Ljudi moji, 2009. Tako otprilike. Oni su bili, ne znam, njihove četkice, njihov fiksator, njihovo, ma sve živo. Bukvalno, Smashbox je bio ono turbočina od brenda. Sada totalno su izgubili taj neki trendy moment, niko više ne priča o njima, bla. Ok, nema veze. Znači, svaki brend ima, jel, gore i dole, ne znači ništa. Ali, ovo nekako se meni jako dopada kao ideja za kolekciju. I uvek za nas žene je bitno da nađemo, mislim, makar meni, ono, znam sigurno, da uvek mi je nekako bitno da nađem tu svoju nijansu crvene. Neću ja svaku nijansu. Ne sviđa se meni svaka nijansa. Neka ide na više narandžasto, ta mi se ne sviđa. Neka više ide na pink, ta mi se ne sviđa. Strawberry, ne. Ali one koje idu na blue, te su one koje su moje i koje ja volim. Pogotovo ako tražiš, ok, to ti je ono kao legit, onaj straight forward crveni lipstick. Plus, ako želiš da nađeš savršeni trula višnja koji je za tebe, tu isto imaš, znači, nijansi i podtonova i svega. Tako da mislim da je ovo brutalno nekako ono kao izaći sa nekoliko tih crvenih i onda da mi biramo koja se nama sviđa. Plus, ovo pakovanje mi se baš dopada. Stvarno lijepo izgleda i nekako je moderno i taj deo iznad tog belog što je crveno odrađeno, to mi se baš sviđa sa naravno crvenim bullet ovim lipsticima, mislim da je baš superiška. Ok, idemo dalje. OPI ima neku novu kolekciju. Kaže Rapid Dry Quick Dry Lacquer. Malo mi je ludilo ovi poklopci i sve šareno, ali opet s druge strane nekako sviđa mi se. Pastelne su boje. Šta ja znam, ima lijepih njas. Ja, ova brown je baš lijepa. Mogu vam reći da stvarno nije loše. Brown, ove nijanse su mi lepe, ovi toperi naravno. Ne znam, zanimljivo mi je to tako s tim poklopcima, sviđa mi se. OPI ima kod nas u apotekama, ali tako su neke kolekcije iz pra istorije, bože moj. Nema kod nas to ništa, znači katastrofa. Ali lepo izgleda. Ok, vidim ovdje da je Patrick ta izbacio duo eyeshadows, znači po dve u pakovanju, ima pet različitih tih duo kompakta i to je deo holiday kolekcije. Ovo izgleda fantastično, ovo izgleda jako lepo i toperasto, ovo izgleda predivno, ovo izgleda kao da ću da ga kupim sve i da ga smažem, znači prelepo izgleda, svočevi su fantastični, toperi, ono što se sad prodaje, ono što je sad in, Patrick ta razume šta se dešava. Ovo jako lijepo izgleda. Jako lijepo izgleda. Ali opet kažem još jednom, ne znam, tako sam nekako za taj njegov brand, razumeš, nesigurna hoće da se pokvari, jer neće da se pokvari, šta će se desiti. Ali nijanse su predivne, stvarno, predivne, pune glitara, baš ono što ja volim, savršenstvo. Ovo je nešto, ne znam ni ja šta je, ovo ja prvi put čujem za ovaj brand. Znači, Subtle Beauty, ne znam kako se čita, kaže Perfect Brow on the Go, Fluff with Spoolie, Fill with Pencil i Freeze with Gel. Znači, bukvalno imaš sve. Imaš četkicu, imaš taj gel, to jest maskaru, jel? I imaš olovku u jednoj olovci, kako da kažem, u jednom proizvodu. Nije loša ideja, ali nekako ono, ne znam, ne bi sigurno sad kupovala tako neki nepoznat brand da isprobam jednu olovku, definitivno, ali ok, što da ne, jer lepa je ok ideja, mislim. Ovog mine kad sam videla, znači, pomislila sam u sebi, ovo je pakovanje, ovo je, znači, ako mene pitate, znači imamo High Sky, Maybelline maskaru, ali ovo je glitter maskara. E sada, sve u mom životu do sada glitter maskare koje sam ikad probala su bile potpuni bullshit. Znači, to nema šanse da imaš bilo šta. Jedino da je koristiš kao toper na već neku maskaru koja je ili u boji ili crna, nebitno.
Ok, ali ako sama za sebe to uvijek tako bude neuredno, mrljavo, žmrljavo, znači mestimično, ne nikako. Tako da ne očekujem puno, ali je pakovanje toliko lepo da bi ja ovo kupila. Znači pakovanje skroz onako kao ono space u nekim šljakicama i nemam pojma. Plus imamo ove njihove olovke, Tattoo Studio olovke koje su duokromaste. Ovo moram. Ako ovo dođe kod nas, ja ovo moram probati, zato što je ovo prvi put da drogerija, osim Profusiona, jel, da imaš ovako neke stvari. U stvari, ajde, ne mogu da kažem, Essence i Catrice su imali neke stvari, ali sve to tako, ja ove što sam u ovom otvarala, kako su suve, znači totalno razočarenje. Olovke ove Catrice. Ne znam, jako mi sviđa pakovanje, sviđa mi što je to tako roza i gliter i sve živo, ali mislim, u stvari nešta, volim bih da probam i da vidim eto kako oni zamišljaju da ostaju ti gliteri. Možda stvarno ostaju, možda su napravili baš super, možda je brutalno, možda je turbo, ne znam, dok ne probam ne mogu da kažem, jel tako? Inače, by the way, ovdje mi je mali gumbec ispod, ako čujete neko malo štucanje. Bili su mi danas jako dobri gumbeci, dok su bili majstori tu, stvarno nisu ni lajali, moram da ih pohvalim. Ok, idemo dalje, gmini, o kako mi sviđa, ovo pakovanje prelepo, baš mi se sviđa. Za šta je ovo, jer ovo nova paleta ili šta? Kaže Makeup by Mario. Imamo mini sculpt and pop on the go. Znači imaš mali bronzer i krem rumenilo u ovom stiku i imaš ovu paletu. O, mene ova paleta podsjeća kao na nešto što je on ranije radio. Ili ovo novo nešto. Šta je ovo? Liči jako na ono što je pre bilo. Lepo izgleda, skroz je u tim nekim cool tonovima, ali to mi je tako dosadno. Stvarno, ne mogu, znači, vi znate mene, koji je moj ukus, šta se meni sviđa. Ovo je prelepa paleta. Divni hladni tonovi, znači ne mogu ništa da kažem za neko ko voli takve stvari koje su onako jednostavne, svedene, nude, ne voliš ne znam kakav sad boži sparkle, razumeš, i ne znam kako, nego da to bude kvalitetna šminka, a ono moderna i u trendu, ovo je super za tebe. Pakovanje je ovo medicinsko, vi znate da mi se diže kosa na glavi od toga, ali to je samo moj ukus. Ok, imamo Fenty Holiday 2024 Advent kalendar. Primetila sam da ima jako puno Fenty Skin proizvoda. To mi se ne sviđa. Znači, kad ja kažem sebi brand Fenty, šta je meni brand Fenty? Meni je brand Fenty, brate, make-up. Znam da ima Fenty Skin, ali to je nekako pod brand, sam za sebe brand. Imaju sad Fenty Hair. Sigurno ne želim, ako mi sad kažeš, ja Vina, kupila sam ti Fenty Advent kalendar, a ja onako zamišljam, pun kalendar Fenty Hair proizvoda. Ne. Znači, zamišljam make-up, zamišljam lipstike, rumenila, one njihove lip gloss, bomb, šta već, highlighter i ne znam nija šta. Tako da mi je malo ono, ne znam, pre svega ima jako malo stvari unutra, nije ono full kalendar ili ovdje nije prikazano na ovim njenim slikama, ali ima tako ono koji lip gloss i Fenty Skin, brate moj, ne želim 40 Fenty Skin proizvoda, ono, krema za ruke, krema za podošnjake, krema za ne znam šta, mikropakovanja, mislim, ne, kako Charlotte Tilbury ima onaj njen s fjolkicama, full makeup, ok, ima onaj njen magic cream, ali to je stvarno deo njen, i mislim, to je u suštini primer, tako da mi je ok, ali ovo mi je onako malo razočaravajuće, ne, ovo se meni ne sviđa. 12 produkta makeup and skincare, ja bih rekla, ali ok. Ok, imamo novo, kaže, Bratz and Colourpop imaju kolaboraciju. Ovo je tako psihodelično da ja ne znam gdje da gledam. Ok, ovo je paleta. Ok, lijepo izgleda paleta. Moram priznati da su ok ovi tonovi. Totalno su onako kao ti neki zimski jewel tones. Ima i ova crna da zatamniš kris. Imaš ove neke gliterčiće. Imaš tu čaroliju. Sviđa mi se ono kako su uradili. Nisam nešto luda niti za Bratz Dolls, niti za ovom crnom podlogom iza u paleti, znači apsolutno ne,
ali sviđu mi se ovi ovaj lip gloss ovako, volim te tako stvari, ono, to mi se recimo dopada, to bi uzla i ove što se lepi stikeri, ovi za lice i tako to, to mi je onako cute, ali ovo ostalo ne. E sad, gomine, ja kad sam ovo videla, ovo sam videla prvi put na Instagramu kod Charlotte Holcroft, ja nju pratim. Znači, ja sam zinula, moja vilica je odletela na mesec, razumeš, i ono, nemam pojma, zaboravila sam na sve probleme s majstorima i na nezavršenu kuću i na sve. E, toliko sam se, toliko me ovo dotaklo, razumeš. U pitanju je by Terry, prvi put, vi znate da je uvek trešem, uvek kenjam nešto za one njihove by Terry, one paletice, ono Pariz i ne znam nje šta, ona, bože me prosti, još otkad to imaju. Ali ovo je prvi proizvod, stvarno, koji kad sam videla, ja sam, znači, oteglila vilicu bukvalno do poda. U pitanju je Starlight Glow CC Highlighter by Terry. Kaže, all over glow reflector, znači, bukvalno možeš da ga koristiš za sve i svašta. Hybrid powder to liquid highlighter delivers a natural glow. A lightweight formula that sculpts, shapes and defines the skin with the smooth finish of a liquid highlighter and a weightlessness of a powder. Znači, vodeni puder, šta? Znači, ja ne znam, više ti njihovi izrazi, razumeš? Ja to više ni ne čitam, niti obraćam pažnju, niti mi to... Vrlo malo mi znači, vrlo malo. Najviše ono kad gledaš, jer hydrating primer ili je blurring primer. E, to mi znači i ćao, razumeš, otprilike te tako izjave. A ovo, ne znam, na šta smo prošli put, smo isto nešto čitali, šta je bilo nešto, neko je odvalio, neki, ne znam šta, ne mogu da se setim. Dobro, silky feel, blurring effect, bla bla bla, gledaj, ne može ništa da bude toliko blurring kao Hourglass. Oh my god, kako je ovo dobro, ljudi moji, pričat ćemo u favoritima. Kaže, pearlescent pigment, dobro, clean formula, ok, whatever. Košta $72, imaš tri nijanse, imaš rozikastu zlatnu i onako neku bronzanu. Ljudi moji, ma, znači ovo pakovanje, gmine moje, ovo je predivno. Izgleda kao neki gigantski turbo, sad bi rekla, ne znam da li smijem, butt plug. Jeste vidjeli kako to izgleda? Znači, moram da kažem. Znači, ja sam svojevremeno pratila jednu, kako se zove, jednu striptizetu na YouTube-u koja je pravila vlogove kao ono dan u životu jedne striptizete i stvarno je legenda, ono, ja mislim da ona verovatno i dan danas snima. Zaborala sam i kako se zove i pogubila mi se njena subscripcija ili sam se odsubscribala i sad sam zaborala kako se zove pa je nikad neću naći. Ne znam, onako starija je, super žena lavica, burac. Uglavnom, ona je tu imala te njene procedure, to je meni bilo interesantno da ja gledam kao kako kad se priprema za posao, pa ne znam šta. I ona je pričala o tim butt plugovima. Ja tu u životu zovem, nisam znala, postoji, nisam nikad uvidjela, razumeš? Suštini, to je neki gigantski ovako, taj koji je ona koristila, ovako veliki dijamant, bukvalno izgleda kao i poklopac ovog bajterija. I ona je to koristila, uglavnom nebitno. I sad mene, ovo kad sam vidjela, totalno me podsjetila, ali stvarno je predivno pakovanje, prelepo, sofisticirano, divno, izgleda kao pravi dijamant. Šta je, Miki? Ojdi kod mame, dođi. Špugadeks, mamin, pupula, mamina njuškica. Mamine, pakovanje je predivno, stvarno, ja nemam riječi, prelepo izgleda, ja ne znam, ja ovo bih jako volila da imam, prelepo je, zaista je prelepo. Znači, toliko me ušte ni ne interesuje taj highlighter, ni taj proizvod unutra, nego to pakovanje, samo da imam to ovako da gledam, razumeš, kao kolekcionar ludi, e, to bih volila. Kaže, spotted, hashtag spotted. Kaže, nova kolaboracija između Arcane i Fenty Beauty, to je neka Netflix anima ili šta je, nije anima, nema pojma, neki crtani, šta je ovo, ja ovo prvi put vidim sad, prvi put, znači nemam apsolutno pojma ovome, ali vidim da je kolaboracija tako bla,
u suštini imaš taj highlighter koji je bukvalno izgleda kao taj how many carrots, onaj njen beli lip glossevi izgledaju kao sve do sad što smo videli kod nje. I to još nema, ne znam, neke šljokice i to, nego onako su više kao neki milki. Tako da, ne znam, nešto to meni ovo, on nije meni nešto. Success of League of Legends. League of Legends, to mi je poznato. Nebitno, uglavnom imaš te gloseve i highlighter i kao maybe more. Može to neki sneak peek, možda ćemo vidjeti još šta će tu da se krije, ali ok, za sad mi je totalno dosadno. Ja, nove stvari od Dolly Parton, oh my god, jao kako izglede ovi lip glosevi, prelepo, pakovanje divno. Jao, poklopci koji su puni ovih štrasova i dijamanata, prelepo, prelepo, prelepo. O, kako mi se sviđa. Četkice mi izgledaju nekako tanko, to mi se ne sviđa, ali glosevi divno. Ok, uglavnom izbacile olovke i te gloseve. I ja sam jako zainteresovana za ovaj brand Turbo, ali ne verujem da ću, da ću ovaj sad samo plaćati carinu i ne znam šta da bi ih imala, ali mi je prelepo, prelepo. Ali mi nije dovoljno ono sad da poludim, ali moram da kažem da stvarno je ono što je ona i kad kažem Dolly Parton, na čega pomislim, definitivno to i vidim u njenoj šminki. Čiki, liki, piki. To je ono što sam pričala ranije, da je koliko je bitan taj identitet da imaš, znači, za svoj brend, znači ono što si ti, da stvarno bude tvoj potpis prepoznatljivo, da ljudi to kad vide, ovo je Dolly Parton lip gloss, ovo je njen lipstick, ovo je ne znam šta. Pogledaj kako je njoj to uspjelo bukvalno iz prve, a neki brendovi se i dan danas bore za neki svoj identitet. Jao šta je ovo, jao šta je ovo grozno. Ju gospode, ju majko. Glam Light ima kolaboraciju Michael Myers. Ju, ju, jer mi verujete, meni sve neka jeza kad ovo pogleda. Ju, znači ne nikako. Ok, te njihove kolaboracije, bože me sakloni. Paleta, još što je lijepa ova plava dole u sredini. Uf, uf, što je lijepa, moram priznati. Podsjeća me na ovu moju Tell Me More, što sam se juče šminkala. Paleta je lepa, stvarno moram da priznam da je kolorit lep. Znači imamo ove nude tonove, imamo te neke sivkaste gore, biserne, imamo dole ove deep, deep blue, prelepe, prelepe. Stvarno moram da priznam da je paleta jako lepa. Znači, prvi put u istoriji Glam Lighta i mene, meni se ovo sviđa, apsolutno. Dalje. I jao što je dobar highlighter. Ajme što je dobar. Pa nemoj me kisovati sad. Ja, ljudi moji, ovo jako lijepo deluje. Prelepo. Predobro. Ju, samo je grozno ovo pakovanje. Sad čuje Bože. Ju, ju, ju. Ok, imamo ovdje neki lip gloss i to mi je nekako bla, ništa mi to nije. Ne interesuje me, ju, ova ta nož, ju, fuj, uf, ok, idemo dalje, ne mogu više da gledam, ali lepa je paleta i lep je highlighter, definitivno, ju, ok, idemo dalje, Hermé, ima limited edition, šta je ovo, kaže Face and Eye Illuminating Powder, Pearlescent Pink Finish, oh my god, Rose Gold, pazi, ne da me ne zanima, ne da je dosadno, ne da je smoruna, apsolutno. Ovo je apsolutno za nekog high-end luxury make-up kolekcionara koji voli takve stvari i loži se na to da ima u kolekciji. Ovo je za mene jako blaze, jako dosadno, jako neinteresantno. Taj emboss koji ima od gore, ok, to je sve jako lijepo, to će se svakako izbrisati. Evo imam na ovom Catrice u moju mašnicu, šta mi fali? A ovo ostalo sve, kako je to pakovanje, o čemu se tu radi, mogu misliti cena kakva je Hermé, ono, highlightera, nije mi, not worth it, to me, meni lično. Rode ima nove maske za telefon. E, a mi se ovdje smijemo, znači, znaš ti koliko ta biberka zarađuju na tim maskama? Pa tu mogu da se kladim, da bukvalno sve tinejdžerke, ono u Americi imaju taj po jedan, bukvalno. Šta ima novo? Kaže
Barrier Butter, an intensive moisture balm for deep hydration overnight. Znači za usne u suštini, ništa specijalno. Bla bla bla. Long lasting low hyaluronic acid complex. Ništa specijalno, bukvalno Biberka svake nedelje izbaci novi lip gloss, ovaj njen šta je već za usne butter, nemam pojma. Ok, ovo je, čekaj samo da vidim, ali ovo je za licevina, nisam dobro pročitala. Ja mislim da je ovo za lice što ona izbacila, ali vidimo da je neki lip gloss. Šta je ovo, kako se ovo zbunjujuća informacija. Ok, svi hvale to njeno mleko koje ima tu njenu esenciju. Voljela bih to da probam, ajde kad je već toliko hvaljeno. E sad ovo ne znam šta je ovaj butter, barijera, ne znam. Ovo je mi je interesantno. Dolce & Gabbana izbacuju svoj puder. Majko mila, znači ovo pakovanje je jako lepo s ovim srcem i tim ludilima ispred. To mi se jako sviđa i sviđa mi se color range, mi deluje nekako onako prilično maslinasto. Makar na ovim fotografijama, ne znam, deluje mi onako da ima tih nekih žuto-zelenih tonova. Pogotovo mi se sviđa što na ove dve unutra devojke koje su svetle kože, ova što je Asian, baš ima tih žuto-zelenih momenata i to mi se jako, jako dopada. E sad, ono što je interesantno jeste da je full coverage. I ja sam apsolutno prestala da se plašim tih matte full coverage pudera, zato što imam tehniku koja radi, super mi ispadne koža, znači apsolutno nemam ništa, ono, ne ograničava me to. Tako da bih ja ovo možda mogla i da probam. Što da ne, sviđa mi se ovo pakovanje i kontam da je da je dobar kvalitet. SPF 20, ne piše ovdje, piše 59 dolara. Vegan formula, bla bla bla, šta sve ima u sebi. Ovo meni deluje interesantno, ja bih ovo volala probam. Da. Volala bih, zato što je baš dobar ovaj range nijansi. Zatim, Anastasia Beverly Hills izbacuje nove nijanse ovih njenih drevnih highlightera i novih ovih karmina koje su izbacili. Da, Lip Velvet Liquid Lipstick i Glow Seeker Champagne, bla bla. Mogu vam reći da su baš lepe ove nijansice, jeste da su onako malo na pinki, ali vidimo ovu jednu koja je Cool Brown, tako se i zove. Koja se meni sviđa i što svira moju pesmu, što kaže naš crtač, jao bože, znači kad postaneš toliko mator u životu da jednostavno citiraš crtače iz svog detinjstva i ljudi te gledaju belo. Ljudi te gledaju belo, gmine moje, znači u tom momentu znajte koliko imate godine. Šalim se. Uglavnom sviraju moju pesmu. Znate iz kog je to crtače? Ajde, generacija moja dole u komentarima. Znači, kad kaže sviraju moju pesmu. Ova mi se sviđa što je tako ta. Vi znate da volim te hladne brown i... Pa dobro, šta sad hoćeš? Da se iskarminišeš i onda dug da mi iskarminišeš? Pa to bi bilo fantastično. Prvi put da ga obučem, da me obojadišeš u crveno. Vidi ga, mali stinker. Volao bih da probam tu njihovu formulu, ja volim Anastasijin brand, stvarno. Ovi highlighteri me ništa, to mene nešto ne zanima specijalno, ali sviđa mi se ti ruževi. Ok, idemo dalje, šta je ovo? Glam Light i Coca-Cola. Oh my god, više kolaboracija, ja ne mogu, znači. Ovo je toliko crveno i toliko da me glava zaboli. Ne sviđa mi se ovo. Mislim, ok, ajde, ko voli, razumem, naravno, svi smo drugačiji, svi volimo nešto 65-o. Ovo je taj neki old school Coca-Cola logo, to je onako prilično nostalgično i ok, i ove paletice, šta ja znam, ali niti mi je color story privlačan, niti su te formule, ne znam kakve, deluje mi onako dosta metalik i tvrdo te sjajne senkice, znači nije ono što ja volim, tako da ja bi ovo preskočila, ali nekako, i znate moje mišljenje, stvarno Glam Light i te njihove
kolaboracije sa brendovima i uopšte sa hranom, ne znam, i tako to, nikad mi to nije bilo interesantno, meni lično. Ovo ne znam jer smo pričali u prošloj epizodi, ali Hourglass izbacuje još novih paleta. Znači, ovo je neka Barneys New York kolaboracija i mogu vam reći da ovo jako lepo izgleda stvarno i taj njihov marbleized moment predivno izgleda i ja jako volim njihove palete. Poručila sam ovu novu pa ćemo je testirati, ne znam, ali ovo delo je stvarno lepo, ne mogu da kažem. Pakovanje mi nije nešto interesantno, pakovanje mi je onako nekako, znaš, ono kao second thought, ali dobro. Ali ove nijansice izgledaju jako lepo i ova neka ljubičasta, ova godnja paleta mi je mnogo lepša pošto ima ovaj LKS jesti moment, ja to volim najviše, bla bla, ili već sam dosadna, ali baš su dobre stvarno, dobre su boje, jako su dobre, joj, vola bi djemo obe. Ali sam skromna, šta kažeš, baš sam skromna, nema šta. Brand koji se zove Beauty Creations, ne znam da li smo ranije pričali o njima, izbacuju highlightere koji izgledaju preslatko. Znači, izgledaju savršeno u ovom pakovanju, koje je ovako kao srcasto i ispupčeno i podsjeća malo na Rare Beauty, ona pakovanja. Ne znam, meni se ovo sviđa. Ima 8 nijansi, $8 košta jedan, znači vrlo, vrlo, vrlo jeftino. Ili, kaže, možeš da kupiš za $55 PR box. Kome treba PR box, osim ako nisi neki makeup artist. Ali jako lijepo izgleda. Sviđa mi se ovo pakovanje i sviđa mi se cena, definitivno. Ok, mine, to je sve o čemu ćemo pričati u ovoj epizodi. Mislim da smo sve prešli. Nadam se da vam je bilo prijatno sa mnom, da ste popili kaficu, da smo se lijepo družili, opustili ili šta god da ste već radili uz moj video. Ukoliko niste, obavezno pogledajte moj prošli video. U pitanju je otvaranje Essence Advent kalendara ili pogledajte ovaj video. Znači, u pitanju je moj vlog. Da li vam se sviđa ova moja nova fura? To sam provalila da je ok na kraju da kažem, prosto neki ljudi možda ne znaju da treba se klikne na ove kocke. Ljubim vas puno, obožavam vas. Želim vam divan dan, a mi se vidimo sutra u sljedećoj epizodi Halloweena broj 16.